Dijaspora uživo prima pohvale, ali i pisma onih koji su se požalili na nas. Jednom strasnom ribolovcu zasmetalo je što, otkako redovno gleda našu emisiju, nije video ni jednu reportažu o ribolovu. Evo prilike da ga raspoložimo. Priznajemo, nismo odavno snimali pecaroše, ali, verujte mi na reč, pratili smo brojna takmičenja. Evo jednog od njih, jedna mala napomena da se ne biste zbunili, vaša voditeljka je u to vreme bila u drugom stanju. Poštovani gledalci, dobar dan vam želim. Snimateljska ekipa televizije Pink Plus nalazi se nedaleko od Beča u mestu Nexing na samoj tromeđi Austrije, Češke i Slovačke. Razlog posete naše ekipe ovde je snimanje takmičenja u sportskom ribolovu. Za jedan dobar početak, jedno veliko bistro. Svako se nada za to neko prvo, drugo i treće mesto. Da. E sad ako znamo i ako imamo sreće, onda smo i dobri. Koliko vi dugo pecete? Pa da vas ne lažem, jer pecaroši znamo da svi i lovci, ali recimo ja eto pecam recimo od svojih 7 godina, onako kao početnik bio sam od svojih 7 godina. Dobar dan gospođo, otkud vi u timu za pecanje, ako je jedan redak sport za žene? Pa moram, zato što i moj muž voli da peca, pa ja sa njim. Da, koliko je već godina? Da. Koliko godina pecamo? Pa ima valjda više od 15 godina. Da. Pa moguće, moguće, da. Odlično, čula sam da ste, da kažem, u timu možda čak i najbolji pecaroš. Pa trudimo se da dobijemo prvo mesto, naravno. A, hvala vam je, oprema. Da, sasvim normalna, za jednog šaranskog ribolovca. Stvarno? Da. Ko, jer nije ovaj, onako nekulturno da pitam ovako, odokativno, koliko ovo se ovde košta? A to je samo jedan dio što ja posjedujem, ali otprilike to se kreće između 10 i 15 hiljada eura. Sa čamcem, motorom i tako to. Ja sam čula da ste vi iz daleka doputovali da bi danas bili ovde. Je to istina? Odakle? Predstavite. Švajcarske i Sangalena. Sangalena? Da. I putovali ste celu noć, da kažem? Pa tako. Jutro su 5 smo stigli, a? Putovali. Jedno 10 sati. 8 do 10, ja. Sad ćete da pecate ceo dan? Da ga razvijemo. Stvarno, jedva čekam da vidim. Pa u Švajcarskoj se uglavnom ovaj ribolov koji mi ovde pecamo, šaranski, ne preferira puno. No, oni imaju neke svoje zakone i tako to. A u Švajcarskoj se najviše peca pastrmka, uglavnom gravljivice. U tom smislu, ali nađe si neki šaranđija. Nas svuda ima, gde ima ribe, ima i nas. I gde nas ima, mora biti ribe. Kad sudija da znak za hranjenje, to znači da ste vi šta uradili? Da smo počeli raketirati i prihranjivati. Aha, to je raketa, jo, jel možemo da vidimo, gospodine? Ajde, znači punjenje. Pričajte nam šta stavljate sve. Stavljam partikla za konoplju i peletu. Dobro. Ovo je peleta na bazi konoplje. Dobro. I sada? Da se ja pomerim? Ne, ne. Onda moramo malo patiti, inače to svi se hrani jako daleko. Raketa! Ali, pa. Ali ona je stopirana tako da ne može dalje odletiti. Aha. To je na koliko metara sad od nas? Neki, 35 metara možda. Vi ste došli iz Hrvatske, jel? Da. Vidim i tamo vam je ovaj drugi tim. Ste vi zajedno isti tim ili neko, predstavite svoj tim? Mi smo iz Ješkova, Karptim Ješkova. Miješana ekipa iz... Ono iz Koprivnice, ja sam iz Bjelovara. Šaran najveći mi je 21 kilu koji sam ulovio. Amur isto 21 kilu. Som 37 kila. Pa gdje je tolika riba? Gdje ste tu se pecali? U Hrvatskoj. U Hrvatskoj. Da. Ne, moramo da dođemo. Sljedeće godine vidimo se u Hrvatskoj. E, može. Vaši. Vidimo se kasnije. Bistro. Počeo sam na reku da pecam sa drvenim štapom. Sa iglom. Na male ribice. Kao mali, ja. Kao mali, da, znači, ja mislim, celog života već pecam. Pecanje je jednostavno čovjek da se opusti, da mu bude lepo, svoje živce da smiri. Jednostavno, ako imate štresa preko nedelja na poslu, dođete na pecanje, odmorite se. Probajte da vidite. Jaaa. Na što miriš? Vodin. Gigi midi. To su Gigi midi. A šta vam je to, molim vas? To neću da objašnjam. To su Gigi. Tajna, ja? Jeste, tajna. Pa morate sad, pošto sam pomirisala. Pustit ću, to će biti posle takmičenja, neće nikad... Ne. Kasnije, kad se završi takmičenja, reći ću vam šta je. Pa bar otprilike da znaš šta sam pomirisala. I Španije. Jo.
Pecaroški instinkt je bio vidljiv na ribolovcima koji su aktivirali sve oprobane i neoprobane recepte ne bili došli do što većeg ulova i boljih rezultata. Možda čak i previše bacanja hrane, zamršivanja, zabacivanja do iznemoglosti spavanja, jer baš taj dan na ovom jezeru skoro da ribe nije bilo ni za lek. Vreme mresta. Kad oseti obalu, veoma je nervozan. Biće bolje, biće bolje. Ali naravno, nema odustajanja. I napokon je riba počela da pipa. Ujebem ti ovaj ko podmorni. Čim sunce proviri iza oblaka, šarano proleće kreće u potragu za hranom i da se priprema za mrest. Bez obzira na sve, proleće je doba godine kada riba počinje da se vraća svojim navikama u ponašanju i ishrani. Šaran nije toplokrvno biće i njegova aktivnost je određena temperaturom vode i u manjoj meri prodiranjem sunčeve svetlosti u vodu. Nema što da kažem, prošli put smo bili drugi, sad si budemo prvi, šta imam dalje da pričam? Možda treba dalje da pričam uopšte. Tako godine da trebamo sviđu. Natrat, pa će ih utepamo od nabre. Je bilo merenje? Ne, nije još. Od prilike, šta vi mislite? Pa, 7-8 kg. Da, 9-30. Komšija. 9-30, znači 10. Ono, to moram. Pogledajte sada kakva je ovo akcija i uzbuđenje. Pa dešava se i ovo. Upecate na udicu jednog šarana, a drugi uđe za njim u mrežu. Dakle, to se zove pecaroška sreća. Evo i jedne zanimljive metode bacanja hrane. Pogledajte samo. A evo i šarana. Aus! Rute aus!